Verovat, ne znam, ja dobar dan nisam, nikad ne dajem, niti čašćavam na ispici. Pa što se mene lično tiče, ja nisam primetio, radim ozbiljno u firmi, imamo dobre funkcionere, direktora i ta službena lica, tako da ja lično nisam primetio. Pa šta znam, poštenje jednostavno i čisti strat, poštenje radi samo ništa drugo. Ja radim u ozbiljnoj firmi, imamo dobre plate, solidne plate i dobre rukovodice. A recite mi, jel biste vi prijavili da imate reflektor? Ja bi, sigurno. Evo, upravo izlazim iz banke, uspešno sarađujemo. Dobro, smenuti, mi smo novinari. Ne, imamo novinari. Imamo novi antikorupcijski softver. Možeš samo da nam kažeš da li bi prijavila korupciju? Ne, ma tamo posla, mi smo uređena država, kakva korupcija. To nikad nije bilo kod nas, nikad. Nemojte, molim vas, da nekog uvredite. Zborimo. Možemo da sedimo i da plačemo. Možemo i da ne plačemo, a možemo i da sedimo, možemo uhladno da plačemo. A upravo se nas zatekli da pričamo o nekim nelogičnostima države. Naprimjer, evo ovdje smo sve opštine. Ako vas šalju iz sobe 7 u sobu 17, da im donesete neki dokument, a oni ga imaju kod sebe u internetu, a to je samo razlog da se nešto plati, onda je bolje da ona bude na jednom mjestu. Bilo protiv čega da se podigne glas, da se promeni, ništa ne može. A što se same korupcije tiče, mi imamo i zakonodavstvo, imamo i policiju, imamo i sve druge organe, pa se pitam, zar je moguće da bi se neki njihov posao, koji oni treba da rade, da treba da to uradi, da juri ministar, da juri prvi potpredsjednik vlade, da se utvrde, a te sve stvari koje on sada, na što on ukazuje, one su postojale. Kod nas predsjednik opštine ima razumevanje za društvene organizacije, on ima razumevanje za kulturno-umetnička društva, za sport i ja sa te strane vidim. Sve ostale neke druge radnje, niti znam, niti sam to upućen. Možda bi bilo bolje kad bismo mogli se češće da zaposlimo decu, ali verovatno ima svoj neki put koji je već ustaljen, ali to nije korupcija. Protiv malverzacija, verovatno i korupcije, ili protiv toga da se neko neovlašćeno koristi o državna sredstva, na primjer? Ne znam, zaista. Ne znam, nisam ja ovo istinačno. Pa ja, izvinjam se, nisam iz Plane, ali sigurno da ima kao i svako mesto u našoj zemlji. A gde ima najviše? Ne znam. Da mislite da ima uopšte? Ne znam, zadržavam za sebe mišljenje. Pa normalno da ima. To svuda ima. Samo zakon treba, po meni, ništa drugo. Bez zakona ništa. Ništa drugo. Nemam pojma. Ne znate? Ne. Ne zanima vas ili? Ma zanima me, ali ne vodim se tom politikom. Ne bavim se. Pa pretpostavljam da ima. Mislim, ništa sad još uvijek javno nije to iznešeno, ali kao i u svakoj opštini, u svakom gradu, verujem da ima. A gde ima najviše? Nešto mi je zdravstvo uvijek prvo pada na pamet kad su takve stvari, ne kažem konkretno za nas, ali verujem da u zdravstvu uvijek ima takvih problema. Ona je već da izađe u javnost, da izađe u javnost. Ali imate neke informacije? Pa trenutno ne, ali ima ih.